Pandemija koronavirusa zadala je ozbiljne udarce stočarstvu, a građani, koliko god da se raduju predstojećim praznicima, strahuju da bi moglo doći do naglog poskupljenja mesa, jer su Vaskrs, 1. maj i Đurđevdan prilike da proizvođači stoke i trgovci uvećaju svoju zaradu. S obzirom da se ja poskupala, kapiram da će i meso da poskupi. Šta vi najčešće kupujete od mesa? Piletinu uglavnom. Prasadinu, ali biti sigurno. Kakva je potražnja mesa za praznike? Za Uskrs traže se pečenja, sveža, pečena i suhomesnati proizvodi. Što se tiče 1. maja, traži se najviše sveže meso za roštilj. Cene svinjetine, cene jagnjetine, sveže se kreću od nekih 400 dinara prasećeg pečenja, jagnjećeg nekih 650 dinara i što se tiče cene pečenog, to je 850 dinara praseće pečeno meso i 1200 jagnjeće pečeno meso. Cena piletine pred praznike kreće se od 250 do 850 dinara u zavisnosti šta kupujemo. Pa tako pileća krilca možemo kupiti po ceni od 250 dinara, batak za 320, pileći ćevap košta 650, rolovani 700, a pileća Karađorđeva može se pronaći za 850 dinara. Da li je prodaja skočila zbog praznika? Zbog praznika nije, ali je skočila cena piletine pre jedno dve nedelje, ali mislim da nije u pitanju praznici, jer već 5 godina nama stoji cena mesa koja se nije uopšte menjala. Koliko će koštati jedna praznična trpeza? Nekih 2.500 dinara što se tiče onako praznične trpeze pune na stolu da bude svega. Šta god pripremali za praznike, neka bude u umerenim količinama. Lekari napominju da se u hitnu službu nakon praznika najčešće javljaju oni koji su preterali u jelu i piću.